Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po nazivu našeg videa, danas igramo Minecraft. Tako da lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i možemo odmah krenemo. Znači ovako, šta mi to radimo u Minecraftu? E pa ovako, završili smo našu ostavu, znači u ovoj ostavi će biti sve i svašta. Znači, džem od kajsija, džem od trešanja, džem od višanja, džem od smokava. Dobro, nemoj sad da nabrajaš sve. Ok, znači, završili smo našu ostavu i šta ćemo danas da radimo? Mislim, šta ćemo u ovoj epizodi da radimo? To sam to da kažem. Evo ovako. Znači, kao što možete da vidite, vani su neki mobovi. Vidite kripera. Znači, tu su kriperi. Dobro, kriper me ne može vidjeti zato što sam u kući. Evo ovako. Šta se sad desilo? Vi se pitate gdje su meni stvari nestale. Sad ću da vam kažem sve. Vi ne biste poverovali šta se meni danas sve izdogađalo u Minecraftu. Ja sam hteo da snimim video, ali nije se hteo snimiti video. Pokušavao sam i evo sad opet snimam video, valjda je sve u redu. Ljudi moji, znači mene je ubio neki mob, znači pauk. Ubio me pauk i ljudi moji, izgubio sam sve stvari. Znači sad nemam ni mač, nemam ni sekiru, ništa nemam. Tako da ja sam u ovoj epizodu odlučio da napravim drugi sprat. Tako da ajmo mi odmah da krenemo. Samo da kriper tu ne bude, čekaj. Ajmo mi da potrčimo, zato što kriper me može napasti. Ok, evo ih. Ok. Moramo da odvučemo kripera, znači tri kripera, jeste vidjeli ovo ljudima. Znate šta ću sad? Znači meni treba drva, znači meni treba drveća da bi napravili mi tu svoju kuću. Tako da, ne znam zašto odmah na početku epizode mora kriper da nađe, ali nema veze. Sad ću onda pukne, gledajte sad ovo. Kriper. Gdje je kriper? Kriper nesto, on nema pojma gdje sam ja, uglavnom. Znači šteta što ja nemam sad sekiru, volio bi da imam, ali ja sam izgubio. Ljudi moji, sad idemo da kupimo drvo, da bi napravili tu taj naš drugi sprat. Kako ćemo napraviti? Pa ja sam već započeo da ga pravim. Znači, kad nisam snimao ovaj video, počeo sam da ga pravim. Tako da, ovo je tek druga epizoda, tako da ajmo da napravimo bar nešto u ovoj epizodi. Ovdje ćemo da posadimo drvo i ovdje ćemo da posadimo drvo. Ajde da ovdje posadimo jedno do drugog, pošto realno treba će nam drva. Zašto da ne? Da izraste. To je šuma, ljudi moji. To je priroda, tako da, ajmo, imamo 4 komada samo, treba nam tu dosta. Nema veze. Ok, znači, nećemo baš u ovoj epizodi cijeli drugi sprat da napravimo, bar nešto da napravimo, možda u sljedećoj epizodi ga budemo završavali. Ok, ajmo sad, ok, dobro, idemo, rukama kopam drvo, to nema loke, ali nema veze, ajmo sad. Ok, 9 komada imam, može 10 komada, ajde, mislim da mi je dovoljno 10 komada ili 11, ne znam, vidjet ćemo. Ok, 11 komada, može. Dobro, može 11 komada, tu ćemo da posadimo drvo, zato što treba nam drveća, realno, ovo je priroda. E sad, gdje su kriperi? Pa kriper je tamo negdje za luto, to sam to da kažem. Ok, ovdje nema kripera, ja sam ga vidio ovdje. Ok, ljudima, znači, meni je narasla bašta i to sve mi naraslo, tako da ajmo mi to i da pokupimo. Nećemo. Pred kraj videa ćemo, znači, ja sam ovdje već nešto napravio. Ovo se spaja sa ogradom, tako da, ajmo. E, ljudi moji, moram ovo da srušim da bi ja ušao. Logično. Nešto sam čuo. Ok, ljudima, znači, to je to, ljudima, znači ja sam ovdje napravio malu rupicu i da vidimo, znači ta rupica navodno ide do ostave, ja sam tu rupicu napravio kod svoje ostave, tako da ajmo mi da napravimo ovo drvo, što da ne, znači nemamo ništa u inventoriju, tako da 44 komada, super, zadovoljan sam. Evo ovako, napravit ćemo samo neki mali deo, znači ovdje ćemo isto da napravimo nešto ovdje, znači odlučio sam da napravim neki beli krov, kad budemo pravili krov uopšte. Znači, odlučio sam sa belim drvetom da napravim krov. Ljudi moji, ovo će potrajati. Znači, trebam da
stavim i krevet ovde i neki televizor, ne treba baš televizor, ali pa, da krevet stavim na drugom spratu, da možemo i tu da spavamo, ako slučajno kriper bude eksplodirao našu kuću, da imamo i drugi sprat, da se osiguramo. Ok, šalim se, šta nam kriper može, ništa. Ok, uglavnom imamo još 17 komada, tako da to je dovoljno da napravimo bar ove neke zidove, bočne, znači sa strane zidovi. Tako da, ajmo mi to lagano da napravimo. E, super, znači 7 komada. Ne, moramo još jedan da napravimo još jedan sprat. Tako da, 3 komada ćemo ovako tu ostavi. Idemo sad ovde, pa ovde, pa ovde, pa ovde. Idemo sad ovako, lagano. Ok, još mi jedan komad ostao. Ljudi moji, ocenit ćete ovo od 1 do 10 dolu u komentarima, pošto meni se ovo iskreno baš sviđa. Uskoro pada noć, ne znam kad prije, ali nema veze. Ajmo sad ovdje još jedan da postavimo. I to je to, ljudima, znači uskoro završava ovo. I kad se spustim, napravio sam malu rupicu. To je bukvalno, to se graniči sa mojom ostavom. Ljudi moji, ovdje, kao što možete da vidite, kao da nema krova, pa i nema krova, ali kao da nema plafona, vidi se sve i nebo i to, tako da malo rupiću sam napravio. E, da li možemo da spavamo? Laku noć, ljudi, znači možemo da spavamo, idemo u novi dan, nove pustolovine. Okej, okay. Ajmo da, nemamo ništa da ispečemo, zato što sam ja poginuo. Kako sam poginuo, pa sve stvari sam izgubio, dobro, neke stvari su mi ostale, ali to su neke nebitne stvari, trebaju mi bitnije stvari. Naprimjer, mač, to sam izgubio. Čekaj, ajmo mi da napravimo taj mač, što da ne. Sad moram da idem po drvo, joj. Što se ja nisam potrudio da uzmem drvo i da ga ovaj... da uzmem drvo, da prvo ja napravim sebi glavne stvari, mač, sekiru i ovo ono, znači, ne samo drvo, ono, bez veze iskoristio, nema veze, nije bez veze, napravili smo drugi sprat, mislim, tek ga pravimo, ali ok, to će biti idealno, šalim se. Ok, idemo sad ovdje, iscepaj drvo, ok, mislim da će to biti odlično, tako da ajmo sad tu, odlično, ajmo sad opet, 6 komada imamo, tako da možemo napraviti crafting table, ali mi ga imamo već u kući, tako da ok, ajmo. Ljudi moji, super, kao što sam i obećao nekom liku, evo, danas snima Minecraft, tako da sutra izlazi Stumble Guys, vidjet ćete, znači znate šta sam spremio iz Stumble Guysa za sutra, znači sutra ide jedan video Stumble Guysa, bukvalno kako sam ga ja snimio, samo tako, iznervirao sam se na maks. Nije ono, 24 sata nisam family friendly u Stumble Guysu, nego samo sam se nervirao malo. Ali nema veze, znači, ganjali smo tu novu mapu i to. Ok, ljudima, znači, uglavnom završile su se reklame, sad možemo da idemo u kuću. Jedna za drugom, nema... nema veze. Ajmo mi sada da napravimo, tu je crafting table, što je odlično, da napravimo prvo ova drveća, pa da napravimo stick, pošto nam treba stick, možemo drveni mač da napravimo. Treba nam kameni mač, to je problem. Ništa, ljudi moji. Moramo da napravimo sad pickaxe da bi iskopali kamen i onda moramo da napravimo kamen. Da napravimo kameni mač. Ok, ljudima, znači ovdje smo iskopali ovaj kamen, tako da, ok, uzmi ga, treba nam, mislim, treba će nam, tako da, ok, našli smo neku pećinu, tako da, odlično, ok, mislim da nam je ovo dovoljno, šta vi kažete, pa ja mislim da je sasvim dovoljno kamena, ali ajmo još malo, za početak, mislim. Ajmo još malo, sad ćemo napraviti neke glavne stvari pa onda završamo ovaj video. Nećemo baš napraviti ceo drugi sprat, ali bar da ga pravimo. Bar da smo počeli da ga pravimo, ali tako. Ovdje ćemo staviti kamen. Sad skoči, ok. Ne tu da ga staviš i ovaj. Ja ga stavim na pogrešno mjesto. Nema veze. O, smeta mi ovaj kamen, čekaj. Napravit ćemo mi kamen i pickaxe i sve ćemo napraviti. Tako da, ajmo mi sad ovo srušimo.
to je to, imamo sad 17 komada cobblestona, tako da super, aj skoči, top. Ok, odlično. Sad imamo 9 komada, tako da moramo nešto da jedemo, ali ljudi moji, imamo baštu tu pored sebe, tako da hvala Bogu, napravili smo baštu da možemo da jedemo nešto. Uglavnom, ajmo sad da napravimo prvo mač, to nam je najbitnije, najvažnije, jel tako? Logično da je tako. Sad ajmo malo još drveća, sad ćemo da napravimo ovaj kameni pikeks. X, napravit ćemo također sekiru i to je to ljudima, znači ne moramo više ništa da pravimo, ali ajmo još malo ovih planksova, tako da sad idemo još malo da gradimo i završamo ovaj video, tako da ljudi moji, ajmo mi prvo da skupimo pšenicu, da jedemo nešto čoveče, znači ne možemo baš ostati gladni, ok, ovo je poraslo sve, tako da ovdje ćemo još malo pšenice staviti. Tako da, odlično. Ajmo mi sad da napravimo hleb i da pojedemo hleb. Mislim, hleb je bitan za jelo. Tako da, evo ga ljudima, znači napravili smo jedan komad hleba. Tako da, ajmo, moramo da pojedemo taj hleb. Tako da, ok. Najeo sam se, sit sam, tako da, super. Odlično ljudima, znači ekstra. Tu nam je mač, stone sword, tako da u sljedećoj epizodi završavamo navodno taj drugi sprat. Znači u sljedećoj epizodi bit će malo duži klip gdje ćemo napraviti ceo taj drugi sprat. Znači u sljedeća epizoda ima da traje pola sata Minecrafta, znači pola sata će trajati Minecraft klip gdje pravimo taj drugi sprat, pošto znate koliko to posla ima. Tako da ljudi moji, ovdje završava video, nije bio nešto poseban, ali ako vam se svidio, like to je video, zato što, mislim, napravili smo nešto od drugog sprata, tako da, to je to, što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali, to je to, tu su baklje, tu je ovaj staklo, krevet, bed, tako da završava video, sve najbolje i sve najljepše želim. Danas je baš lepi sunčan dan, uživajte ostatku dana, lepo se provedite, da lepo provedite ova večer, ovu noć, ko gleda ovaj video uveče, tako da laku noć i lepo spavajte, ko gleda ovaj video uveče, ko gleda sad ovaj video, uživajte, tako da ja se nadam da vam se svidio ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!